Jak prosimo ljudi, ja sam Nemanja i dobro došao u moj novi video i ljudi, danas ćemo igrati Fortnite. Znači ovo je prva epizoda Fortnite-a i ovo je drugi put da ja u životu igram Fortnite. Zato što ovo nemam kod sebe kući, već imam kod mlađeg brata koji se trenutno valja ko kje po podu, ali nema veze. Mirim smeka, budite. Ona je trenutno na drogir. Znači... Čekaj, znači vidimo se kada uđu game. Evo da svi počinjemo. Znam se u pravo vrijeme upalio snimaj. Ne, kakav je baka, prase, čuda, muđa, sine, ja sam ti pro. Onaj ninja će sada vidi kako to igraju profesionalni igrači. Znači, ne smo. Idemo negdje, što je ovo meteori? A, deca pa, deca. VCF. Idemo ka vamo, šta je ovo? Šta je ovo? Ne znam. Kom da ćeš ti u tog ubije? What the fuck? Može ovo da mi ubije? Tu si samo u drugoj gravitaciji, kad skočiš imaš da letiš skoro. Nekad nećemo mi da se igramo s tim. Daj, padimo, uuu, komši došao, umirem, umirem u 100%, umirem. Daj, pištoljček. Ljudi, čutite. Ne mogu te usporediti. Pa ne treba joj remišan. Mislim da je ovo pobegao, čim je video koliko sam ružan je pobegao. Bežim ja. Ije! Majko mu je. Ništa, vidimo se u sljedećem gejmu. Evo nas ljudi, sljedeća runda, sljedeća nada. U ovoj rundi mi je cheater ubio, cheater, da. Nije neki profi igrač. Cheater, aj, idemo, koji ćemo do rindu, koji ćemo do rindu. Mislim, sve je isti, kurac, idemo, laj. Ajde, vozi. Vozi, šš. Ne znam, sljedeću možda ovdje da prodići. Možda, sad ne, ne, neću, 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 pored brodaću. Ne, idemo u ovu kuću, kućice ove. To bi bilo nekako pamet. Znači, ako vidite gore u strani, Vipo Pro 23, to je od mog burazera account, to nije moj, bit će jako tuči, vidite kako je bolje osupljenje. Znači, da znate, profi youtuberi imaju one stalke. Imaju osvjetljenja, sine, jaki za osvjetljenje, samo podigne roretu, pa. Za stalak uzmem tetrapak, sokića i uzmem maramici, eto ti ga, sine, stalak, šta je problem? Idemo, idemo, idemo po ovu pušticu, uf, izgleda je dobro. Ovo izgleda AK-4 sedmice, ili da? Da, jeste. Znači, Veljko će mi tu pomagati, on će govoriti šta je šta i šta treba da uradim. A ja ću da igram kao profesionalni dek. Da idemo da idemo šta je ovdje, ništa, ništa, ništa. Uu, čest! Nije čest, već je ono za metke. Ej, isti. Uu, šil, šil, to je ekstra. Tri šil. To sam, pogriješio sad, nisam treba sada. U stvari, pa i dobro što sad. Ne znam, uzim, daj joj popiju više jedan. Popit ću još jedan. Ne mogu da popiju? Ne može, moraš maksimum dva. Sad. Puća me ljudi, joj, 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 iskači, joj, joj. Ubi, puća, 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 puća. Idemo bre, profi igrač sam. I ljudi, daj, moram popiju malo šilda, pij to labinu. U, moram da pijem. Uzim me, uzim me sad. Uzim me, brati, bežim, uzim me, bežim. Bežim, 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 bežim. Moram negdje se uštekam, negdje se uštekam. Moram naći sad šil. Još zona još treba, za koliko ovo zona? Za 2 minuta je dobro, ajde. Joj, vidite ljudi, imam ovaj harpun, to će biti dobro, čest, čest. Kako da nisam skontu? Znate što bi najjače bilo, da ja nisam skontu da sam otišao. Uuu, mislim da je ova kačeta sedmica bolje. To je još jedno, još jedan harpunček. Možda sam pao sa stolice. Pucam nešto.
Idemo, imam jako malo kjelte, jako malo. I noge neki bata, ne, ni. Batman krila! Imam ovo zonom. Gdje se taču, gdje je zona? U, evo je blizu nas, da uđemo gdje treba. Ovdje u džunglu neko šta je ovdje. Sjedna Amerika. Ali ne bitno, bitno je da je nešto. Idemo gore. Ajmo, bratska armija, ajmo. Znači, ljudi, ako na ovom klipu dođem do 5 lajkova, snimat ću još Fortnite-a. Na prošlom klipu ste iskidali 8 ili 9 lajkova. Ne gledam ja ko. Mislim, gledam što im se gledam sve komentare, mnogo se podržali. Hvala vam, ljudi, mnogo. Ajmo svi srce komentare za bratsku armiju. Inače, ovo bratska armija sam smislio prije nekih 6 sekundi gdje je ono kao Nemanja brat, Nemanja brat i ono bratska! Tako da ono je egzit. Aj, idemo dalje, idemo brže, uzet ću vam drveta za svaki slučaj. Cepam, cepam drveće, cepam, cepam, ocepio. Ajde, neće da ići još neki bata. Uff, bežim, bežim, previše su mi moće ova Batman krilica. Uff, jel ima šta ovdje? Jo, ima čest, otvoren, neko ovdje bio. Uff, neko je bio, neko je bio ljudi. Valjda i dalje bi. Da sad imamo 1 kilo, sad je naš 37 mora. Ajde ljudi. Posle tarirom ja liste. Ne znam ni šta priča, čisto ovdje blaće u ovoj igru. Kreće ovaj dim da nas ubija. Šta je ovo? Šta je bolje? Ovo. Tvoje znači bolje. Šta ova, broj 3? Da. A koja je ta puška, znaš ti? Ne znam, baš svima. Viš šta se našao? Batman! Neko vam zapada, neko vam zapada! Uzimam Batman, uzimam Batman! Čekaj, čekaj ću ono kada ga. Tu se bacio pucu, jebate, desetko. Gdje je to puca? Neko je zatvorio vrata. Jasno. Mislim, ti si. Nije anonimni. Možda. Mislim, on govori uvijek ja sam, zato što je ovo njegov kompi, sve to njegov. Pa se tripuje ono nešto. Ali ja zatvaram, ja sam ipak profi igrač. Ne, ne, ne. Ubit će me, ubit će me. Ej, ono sam. Rip. Ok, ljudi, mislim da je to to za danas. Ja sam da se vi uživali jer ja jesam. A mi se vidimo u nekih od narednih epizoda.